To tek sad krenulo. Nije, nego ne znam, ja pa krenulo je bilo. Dobro, nije veze. Pa se ugasi. Znaš što i ovo kipovi? Recimo, ima ljudi, recimo, drži sliku u autu nekoga. I smatra da bi ta slika mogla, ne njega slika, nego da će sam nekak njega će Bog čuvati, ima on sliku dobrog čovjeka, ima tespi, ima nešto. Znači, ljudima je nešto tako, njima šeitan pričinjava neke stvari, samo da to bude nešto, eto to, ko znak čuvanja. Tako da i to ide na taj šeitanuk, onaj, i ovo ogledanje, kad ti rekne, kada je vidi sve mi pogodi. I onda ti pođeš, misliš, kako mi je pogodio, pa moglo bi biti ovako, onako, i onda stvara zlu slutnju i tako dalje. Znači da znamo da je ovo četvoro i alkohol, a dole se u drugom ajatu spominje samo alkohol i kocka. Innema yuridu šeitanu an yuqia bejnakum al-adavati wal-baghdati wal-khamri wal-maisir. Zaista šeitan želi pomoću kocke i pomoću alkohola da ubaci među vas mržnju i neprijateljstvo i da vas odvrati od Allaha i od namaza. Od namaza i od sjećanja na Allaha. I ta rasprava. I sviđa mi se jedna predaj kako je jedan vladar nije mogu osvojiti jedan grad muslimanski. I onda jedan kaže, slušaj, ja imam načina. Ja ću otići kod njih primiti islam, ja ću ih zakovati. Kad oni pođu raspravljati i petljati, tako jer onda će se oni početi kuhati i mi ćemo njih lakše tada osvojiti. Jer dok su ovako jedinstveni, ne meremo. Vidi kako je skonto. Sad ima tamo jedna sura pećina, pa spomni se oni što se sakrili u pećinu, pa je bilo 3, 5, 7, ali je pas bio s njima. I sad ovaj pita šejha, koje boje je pas bio? Mogu vam reći, ne znam, što ja znam kakve boje. Allah spominje žene, kakve god da je boje. Ali on rekne bijelo. Znaš, da ne bude da ne zna. To je ulema kad ti je nezgodno reći da ne znaš. Prava je ulema kad zna rećemo ne znam. I dobro bijeli. Došao drugom tamo isto pitao kakve boje pas, da je crni. Ovaj treći ali rekao smeđe. I onda njima rekli, kako to? Jedan kaže bijele, drugi crni, treći smeđe. Kako ste vi alimi? Kaže, šta onaj zna što rekao bijeli? Onda ovaj rekao šta on zna. I tako je nastala gužva. A da su bili pravi alimi, rekli bi, kakve ima veze, kakve god hoće boje. Allah je u Kuranu rekao, bilo je šćene s njima, pas. Pa neke šta ima veze koje boje. Jer je to bitno. Bitno je da je bio pas. To bi bilo pravo i da rekli, ne znam koje je boje i nebitno je koje je boje. Ali on je rekao, bijeli, ja znam koje je boje. I onda se posvađali, kaže, sad moraš doći napast. Sad su se zatim. I tako kroz alkohol ljudi se svađaju, kroz kocku, mrze i su dužni jedni drugima i tako dalje. I onda spominje se vam na drugoj stranici da privodim kraju, znači bojite se Boga vi pametni, jer ne mogu se bojati, ne znam ja kako rekao, oni koji nisu pametni. Znači, Allaha se boje pametni i oni koji se Allaha boje, oni su učeni, jer znaju za Allaha, to je prava stvar. Znači, ko se Boga ne boji, on je budala, ta banka bi imao 5 doktorata. Znači, on nije skonto koga se treba bojati. To je ljepota milina kad se Allah bojiš i kaže, znajte da ono što je habis i tajb nije to isto. Habis je sve ono što je ogavno, prljavo, a tajb je ono što je lijepo. I sad imaš ti, recimo, alkohol, samo jednom pitu, što piješ? Što puše ljudi? Što piješ? Kaže, pijem da pobudalim. Što je to alkohol sladak? Nije on sladak. Što je to rake i tako dalje? Znači, njima je šeitan ono što ne velja prikazao da je to dobro. A vamo toliko lijepih stvari, ali ljudi hoće ovo. I onda kad ima Allah Rasul ili Blag, tvoje samo da dostaviš da kažemo ljudima šta je zabranjeno, da se priča o tome. I nemojte ni previše ni zapitkivati to gdje stoji. Nemojte pitati, ako vam se to objasni, neće vam biti fino. Ružno ćete se osjećati. Znači, bolje je mnogo toga i ne pitati, i ne znati ni kod svoje žene, ni kod djece, ni kod komšija. Znači, sve kad se objasni, ako ćeš se rastužiti, bolje je da ne znaš. Što jedan rekao, kad sam ja stan kupio davno 2002. jedan moj rođak rahmetli, kaže, nemoj mom sinu govoriti, kada nećemo biti pravi. Jer nije on još kupio. On je bio samo iskren da kaže tako. Ali inače, sve kad nešto hoćeš pitati, a što pitaš? Što ti to treba? Zbog čega pitaš? Još ako se objasni neće biti dobro, onda bolje. Jer kada mnogi narodi su propali što su pitali. Tada nas Allah pomogne da ne pitamo, ono da razlušamo i pokvaramo se.